Mihajlo Divac, 28 godina, član jednog od gangova iz Novog Beograda. Pa gledaj, ja za drugačiji život ne poznajem, razumeš? I meni je to sve, evo, sve to zanimljivo. Sve to je bilo uz rizik, razumeš? To je neki izazov ili nešto bez čega ja ne bi mogao živjeti. Pa da je neke zastrašujuće izjave je bio koji je opet kako zove normalan svet, kako ti zoveš. Kad čitaju tako nešto, oni uplaše se, pomislio, vidi, ovo je opasan momak. A u zadnje vrijeme, kad čitam ove novine, razumeš, gledam ove slike tih, malo gupa smešni su majke mi, to su sve devojčice. Ubeđim devojčice. Pa on je mene pogledao i ja sam, znaš, reagovao na to je bio što mene pogledao je bio, znaš, prvo kad te neko pogleda. No i onda sam ustao i krenuo njemu, onda ustao on, ja sam napravio 2-3 koraka i on puca mene, sam 4-5 metra. Jedan metak, onda sam dalje krenuo, u stomak je. I drugi pogodio u stomak i kroz ruku i kroz stomak je prošao. Drugi, ja sam malo vidio skrenuo na bok. Ja sam dalje posle prvog metka išao na njega. I ta sam isto rekao, no nabit će se tu toko u tupe i to, razumiješ. Pa sad ja sad treba, ovaj mi upucao, razumiješ, ova pičketina, razumiješ, sad treba. Treba da se povučem, tako? A ne, ja to ne verujem, to povlačenje, pazi, to je priča samo za neke nabeđene mangu. Kako to povlačenje, ti čim si jednom počeo živiš tim životom, živit ćeš dok postojiš, evo.